Dobroveče svima, drago mi je da sam i večeras ovde sa vama i bit će mi zadovoljstvo da nastupim pred ovom divnom publikom. Što ja ne gostujem retko u Makedoniji, ja imam ovde sjajnu publiku, dugogodišnju publiku koja je izuzetno vesela, temperamentna. Meni apsolutno nije bitno u kom sam gradu. Kada sam u Makedoniji, svaki put je sjajan provod, mnogo ljudi i trudim se da svi odu sa mog koncerta zadovoljni. To je najbitnije. Da spremamo polako, ne žurimo. Kad budem našla pesme koje mi se sviđaju, ja ću to i snimiti, ali će isto i mediji i moja publika biti blagovremeno obavešteni o tome. Pa ja sam bila malo na Kipru, pa malo u Grčkoj, tako da kad god imam malo kratkog nekog odmora, ja ću iskoristiti da se malo odmorim, ali u svakom slučaju leto će mi biti jako radno i ne znam koliko ću imati vremena da iskoristim leto za neki lični odmor, ali isto tako, kažem, meni je mnogo drago i kad se družim s mojom publikom, tako da to je to. A da, ovo je od Marine Visković, kreacija, nadam se da vam se sviđa. Odlično. Tako da, to je to. Nakit je viš i tako, svega tu ima pomalo, a najlepšeg.